Dođi mi, da igram kao i ti, da ti mogu pokazati, da sam znam, da ti nisam blizak dovoljna. Izvinjam se zbog ovoga, uzeo sam ženin auto, startuje motor, krene sad CD-a muzika kad sam imao 17 godina. Elem, vodim vas danas na jedno vrlo scenično mesto, vizualno lepo, sa snažnom istorijskom pozadinom. Nišliji ga dobro poznaju, oni koji nisu bili u Nišu, možda ih ovo zainteresuje da ga obiđu. Danas želim da vas navedem da pričamo o razlozima za pisanje. Zašto želiš da pišeš? Kada su motivi za pisanje u pitanju, postoje 3 različite grupe ljudi. Prva grupa su oni koji pišu zbog sebe. Među njima često ima ljudi koji su toliko nesigurni, često i stidljivi, da nisu u stanju da bilo kome pokažu ono što pišu. I oni na početku kursa napomenu da se prosto ne osjećaju spremni da dele svoje pisanje sa drugima. I ja kažem da je to u redu i da ih niko neće primoravati na to. Sad, oni se opuste, jer kad radite nekoliko nedelja sa ljudima, onda se upoznate, onda prestanu da vam budu stranci, a kada vidite da imaju slična interesovanja, onda vam postanu bliži od dugogodišnjih prijatelja koji nemaju baš iste interesovanja. I onda oni često steknu samopouzdanje da podele svoje radove sa drugima. Onda postoje ljudi koji pišu iz terapeutskih pobuda. Njima prosto bude lakše kada neku muku izbace na papir. Takvi najčešće ne dolaze na kurseve, jer njih nije mnogo briga koliko će biti kvalitetno njihovo pisanje. Ako dođu, onda obično potajno imaju nadu da bi neko to mogao da pogleda i da mu se dopadne. Onda postoje ljudi koji žele nekoj konkretnoj osobi da nešto poruče i bude im lakše da to umesto u živom razgovoru saopšte kroz pisanu formu, često i u obliku književnog proznog dela. Onda oni napišu pripovetku ili roman koja nije nikome direktno upućena, ali se nadaju da će taj neko koga su imali na umu kada su pisali prepoznati sebe i prepoznati poruku koja je specijalno njemu upućena. Onda postoje ljudi koji žele da to svoje delo ukoriče, odštampaju nekih 10-ak primeraka, da to podele porodici i prijateljima i oni zaista nemaju iluzije da bi to moglo da bude interesantno širokoj čitalačkoj publici, ali prosto žele da ga urade najbolje moguće i onda dolaze da dobiju neke savete. Ovdje mi je sunce prejako, moram da stavim naočare, tako ću sada napravim pauzu, vrlo smo blizu, za 3 minuta stižemo, pa ćemo onda da nastavimo priču. Mesto na koje sam vas doveo, dobro poznato svim Nišlijama, spomen park Bubanj, gde su u Drugom svjetskom ratu streljani civili i gde su nakon rata podigli spomen park sa 3 pesnice koje treba da simbolizuju otpor tiraniji, ali i poruku običnog čoveka u susretu sa smrću. No, da se vratimo na našu temu, danas govorimo o 3 razloga zašto ljudi pišu. Dok smo se vozili ovamo, govorio sam o prvom razlogu i nekoliko podvrsta, dakle ljudi koji pišu zbog sebe samih. Svi ti motivi su potpuno u redu. Ne žele svi da im pisanje bude posao, nekima je dovoljno da im bude povremeni hobi ili ventil za frustracije. Šta više, verujem da na svakog pripadnika ove grupe dođe još 10 onih koji nisu smogli hrabrosti da uopšte dođu. Također ima onih koji se stide da svojim bližnjima priznaju da uopšte žele da pišu, a ne mogu tek tako da nestanu na 2 sata da pohađaju kurs, a da nađu izgovor gde su bili. Zato je ovaj online kurs odličan za prvu grupu, jer mogu da ga prođu u intimi svoje sobe, u vreme kada njima to odgovara, bez pobuđivanja sumnja ukućana i bez suočavanja sa svojim strahovima. Dakle, dobrodošli ste i slobodno pitajte sve ono što vas zanima, a o čemu sam propustio da govorim.
Druga grupa su oni koji žele da im pisanje bude dodatni izvor zarade ili čak jedini posao. Oni obično nemaju problem da pitaju sve što ih zanima. Neki među njima su toliko samouvereni da su ubeđeni da im je književni uspeh zagarantovan. Oni nisu došli da uče o pisanju. Oni imaju gotov rukopis i oni su samo došli da im kažem kako da ga unovče. Drugi pak dođu da provere šta je sve potrebno da bi čovjek došao do književne slave i oni se obično obeshrabre i razočaraju kad čuju koliko je tu koraka potrebno. Oni vrlo često odustanu. Sad, moj prvi zadatak na kursu sa ovom grupom je da u ove samouverene usadim sumnju, a u ove sumnjičave malo samopouzdanja. Jer put do književnog uspeha najčešće nije ni onoliko lak koliko ste se nadali, ni onoliko težak koliko ste se plašili. Sa ovom grupom ima najviše posla, jer oni da bi uspeli moraju najpre da promene navike. Da promene životnu rutinu, ili da uspostave ukoliko je uopšte nemaju, da usvoje veštine pisanja, a i one veštine koje nemaju veze sa pisanjima, koje zalaze u domen psihologije, izdavaštva, marketinga. Ovo je najveća grupa na svakom kursu, ali i grupa iz koje najviše polaznika otpadne na samom startu. Kao što rekoh, neki se odmah razočaraju, ali ima dosta onih kojima je problem organizacione prirode, zadrže ih dugo na poslu pa ne stignu na neku sesiju ili nema ko da pokupi decu iz vrtića. I oni i kad izdrže do kraja kursa, obično propuste dobar deo sesija, ponekad čak i polovinu. I za njih je ovaj online kurs takođe odlično rešenje, jer mogu da se vrate lekcijama onda kada za to imaju vremena. I dolazimo do treće grupe, koja je najmalobrojnija, ali najzahtevnija za rad. I zbog kojih sam vas i doveo na ovo mesto. To su ljudi koji ne pišu za uspeh i novac, već za besmrtnost. Njih ne zanima hoće li im knjiga biti prodata u 1000 primeraka, njih zanima da za 200 godina njihova dela budu na polici sa najvećima. Oni maštaju o ozbiljnim nagradama, a ne o popularnosti među publikom. Šta više, smatraju da su dela popularna kod publike najčešće prosečna. Mršte se kad kao primer pominjem popularne žanrovske pisce poput Kinga ili Martina, jer za njih to nije prava književnost. Za njih su dostojni primjeri samo veličine poput Kafke ili Joycea, a već Tolstoj previše zalazi u mainstream i izvikan je više nego što zaslužuje. I s ovom grupom je moguće raditi, ali je vrlo teško ponuditi im ono što žele. Jer realno niko ne može da zna šta će biti značajna književnost za nekoliko desetina ili stotina godina, koje će to biti važne teme, a šta će se smatrati petparačkom književnošću. Velikani su postali to što jesu upravo zato što su sledili svoj put i radili nešto što niko drugi nije. Ne možete čoveku da date savjet kako da bude jedinstven. To je nešto što svako za sebe mora da otkrije i tu nema nikakve garancije uspeha. Zbog te treće grupe sam vas doveo na ovo mesto, jer oni pokušavaju da svojim delom stvore pandan onoga što ove pesnice predstavljaju u materijalnom svetu. Njima najmanje mogu da garantujem da će dobiti ono po što su došli, jer nije moguće obučiti nekoga da postane književna veličina. Ali ono što mogu da garantujem je da su i najveći nekada bili početnici i da nisu mogli da postanu najveći ukoliko pre toga nisu proveli sate i sate, dane i dane, godine, baveći se književnošću i pričajući sa drugim ljudima o njoj. Možda ne morate da budete na ovom kursu, ali će vam dobro doći. Ali za kraj moram da kažem i ovo. Ove tri grupe nikad ne dolaze u čistom obliku. U svakom potencijalnom piscu prepliču se osobine sve tri grupe. I oni koji pišu za sebe potajno maštaju da će ih čitati i drugi, da će se dopasti mnogima. Oni koji pišu za novac ne bi imali ništa protiv da za 200 godina budu slavni, kao što oni koji pišu za slavu verovatno ne bi imali ništa protiv da ih otkriju za života i da zarade od pisanja, dokle god to ne znači da moraju da menjaju svoj stil i podilaze masi. Uzmite dakle iz ovih video materijala ono što vam je potrebno, zanemarite ono što nije za vas. Ako ništa drugo, sami ste i niko ne može da vam zameri na što trošite vreme.